Kenan Dervišević iz Zenice i Tamara Vujačić iz Podgorice. Kenan ima 22, Tamara 19 godina. Kenan je u timu kod Dragana Stojkovića Bosanca. I prva pesma je Ja bez tebe ne mogu da živim, Halid Bešlić je u pitanju. Pored mene je Kenanov stariji brat. Dobrodošao. Hvala, bravo, Saša. Da vidimo šta je to pripremio Kenan sa Draganom. Moj živote, moja ljubavi, sunce se u suzi udavi, svane dan ko bijela prašina, da te sanjam, da te dozivam. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje nije nam se dalo, da se u tvom zagrljaju svirim, sve za tobom bilo mi je malo. Ja bez tebe ne mogu da živim, hej ljubavi nikad preboljena, ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Da, vidiš nešto da su reagovali, Marija zbunjeno, kao šta bi je sad ovo, u kojoj smo pesmi, Mili odmah kao, možda kao podsticaj mu je dao jedan glas. Da, vjerovatno. Hajde. Vjerovatno, jeste. Tri na karte, mala dvojka. Ja bez tebe ne mogu da živim, hej ljubavi nikad prevoljena, ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Ja se više ničemu ne divim, zato pijem za ona vremena. Dobro, hvala Kenane. Mili aplaudira, prebacujemo se iz Zenice za Podgoricu. Devojka koja ima 19 godina, kao što rekao, zove se Tamara Vujačić, u timu je Ceca Ražnatović. Peva prvu pesmu Zagrli me Adilovo. Ovde su Tamarin tata i brat. Otkad si otišao, ko da prošao je vek, niti stojim, niti se pomičem, na tuđim usnama moje nisu našle lek. Lepo. Telo dam, a srce izmiče, retko mi dolaziš, negde život ti je lep. Često sam se molila za to, ako me potražiš, znaj da čekam zauvek. Ne verujem još u prekasno, zagrli me sad kad ti nisam niko. Živi dušu, tuguješ mi bar toliko. Poljubi me još više, nek zapoli. Od ljubavi te ja više volim. Zagrli me sada kad ti nisam niko. Živi dušu, tuguješ mi bar toliko. Poljubi me još više, nek zapali. Od ljubavi te ja više. Reduje, a i Ana i Viki kažu reduje, mislim, za glasove, pa vidit ćemo. Idemo dalje, ponovo Kenan Dervišević, ajmo sad lagano, ostajemo, u pitanju je legenda narodne muzike.
Predrag Živković, Tozovac. Oči jedne žene. Da. Koliko se popilo piće uz ovu pesmu? Viš ti šta je to bilo? Srča do kolena. Da, vjerujem. Od kad smo se upoznali, volim te, volim ja. Smej se, bre! Od kad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želim. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči, oči je. Idemo dalje, ponovo, devojka iz Podgorice, Tamara Bujačić, metak sa posetom Lepa Brena, malo pre bila nežna, elegična pesma, e sad već malo mu ga dajemo, ono gore, znaš, leto, more, opa, široko. Kupim poene za pobedu, kada te vidim u startu mi izgledi blede. Bogu sam teška. Nacrta ljubav začaran krug. Ti varaš mene i ja varam sebe da nisi ti kriv. I da u meni je greška. Bio si moja bolest i lek. Ne izleči vole. Još u srcu si mog. Metak sa posvetom. Daj da te s duše skinem. Gde srce puca, nikad ne lepi. Kad volim, volim, kad ginem, ginem. Gde boli, tu seci. Daj da te s duše skinem. Gde srce puca, nikad ne lepi. Sa posvetom. Da vidimo šest. Šta se dešava? Šest ljudi. Šest. Pa jel jeste? Jeste. Nemojte, ja kad okrenem leđa još neko da oduzme koji glas. Nema, to je to. Bili ste sjajni. Bravo, čestitamo i momku i devojci. Pevao je Kenan Dervišević iz Zenice, Bosna i Hercegovina. Evo, čuješ i sam, sve ti je jasno. Aplauz podrške sa svih strana pristiže Tamara Vuječić, Podgorica, Crna Gora, Dobroveče, Lutko. Dobro da došla. Sanja, Sanja, moram da ti kažem da su oni večeras heroji. Pa meni se više to sviđa. Otkud ti znaš šta se meni više sviđa? Nastupali, ona čakra smišljala. Ma ko tu priča? Ja. Pa što? Svađam se s Milijem. Pa šta ti je pričam, tako što je rekao da mene treba izbaciti iz žirija. Ko je rekao to? Mili! Nisam rekao to. Pa se pita Mili ili se pita produkcija ova firma? A posle ću ti kažem zašto je rekao da me treba izbaciti iz žirija. Mili je produkcija, Ceco, kako ne znaš to? Htela sam da kažem, pa nije vlasnik firme. Nije. Pa onda? Ali je produkcija. Pa ja kažem, vlasnik firme dovodi sve nas. Sudija je tu glavni. Nije ni bitno, ma nije to point, baš me briga. Otkad je Saša ponovo vlasnik? Da su bolesni. Jeli, otkad je Saša ponovo vlasnik? To mi je vlasnik. Znači, baš te briga što će viti iz firme. E, sad si rekla, Ceco, nisam te čula. Saša je vlasnik, ponovo ljudi, napuštamo, sada je pauza da se dogovorimo za dalje. Da, jedino po Sašu može bez plate da se radi. Šta reći, Ceco? Gazda firme na sve angažuje. Razumeš, to hoću da kažem Violeti da se ne stresira. Htela sam da kažem da su ovo dvoje ljudi za... A ko je tebe onda? Ajde, dajmo ću biti.
prekrstio ruke i kod... Daj mi, molim te. Samo ja da sam na to mesto, Ceco. Daj mi, molim te. Ja ne bi njih zarezivo, nego bi ustao na to mesto i otišao kod tvoje takmičarke. Pa ne daju mi, čoveče, da progovorim. Hoću da kažem da su ovi junaci nisu odustali, bolesni su oboje, otpevali, dali zadnji atom snage da nam se predstave. Molim vas, jedan veliki aplauz za oboje. To hoću da kažem. Dakle, i pored svih nedaća i poteškoća, mi ovdje vidimo mačka šest. Da, da, da. Moram da je ljubim i grlo. Bosanac ne mora, on je malo tišina. Bosanac ne mora da ustane zato što on malo stariji čovjek. Ali možeš ti, Kenane, da priđeš. E, ali ovdje imamo neke zanimljivosti. Ovo što je Ceca rekla za bolest, to je u pravu. Ja kažem Bosancu, dobro Bosanac, što si Kenanu dao oči jedne žene da peva? Nekako više mi je... Tišina, bre! Halo, bre! Božurka! Ne mogu, mili me, ne bih da sabotirane. Pa isi ti normalna? Isi ti normalna? Nije da jeste, kako nije? Halo, bre, tišina, digni glavu, vuci si i gledaj naprijed. Pa nije lupa glupa. Slušaj šta pričam. Ja kažem, što si mu dao oči jedne žene? A on kaže, pa imao je koronu, pa ne može da peva. Pa sam mu dao jednu lakšu peva, da ne može da peva. Lakšu, vidi, pa ti, mrate, posle korone još bolje pevaš, majke mi. Što si to? E, a što se tiče Tamare Vujačić, vidi, Tamara, ti si drugu pesmu pevala od Lepe Brene, Metak sa posvetom. Vidi, tu pesmu je komponovao naš drugi prijatelj Petar Grašo. I želim ovom prilikom da mu čestitam venčanje sa čerkom Tončeja Huljića. To su sve naši prijatelji, Miljevi, moji, i Marijini, i Anini i tako dalje. Prema tome, divno, eto, pa smo tu priliku iskoristili. A ja sad molim žiri, ugasite žiriju ove tastere, tako. Viki, isprsi se, molim te. Tu sam spremna. Pogled napred, pogled napred. Odluči se. Da, da. Kenan ili Tamara, nema šta. Pa dobro, ja znam Viki šta će stisne, a za ostale ne znam. 3, 4, sad! 3-3, to ne verujem baš da ste znali, ali dobro. Tako ste glasili, 3-3. Kako si izbezumio, vidi ga. Izbezumio se zato što niko ne može da vidi. Dobro, ti sad, idi stavi periku. Izbezumio se, ali on mora da odluči. Stvarno višim. A što niko ne može da veruje? Gde boli tu se... A ne mogu ja da verujem kad se nismo tako dogovorili. Spreman da odlučić, vidim ja. Nismo se ni mi dogovarali. Idemo, Bosančić. Mi smo se žestili u svađanju. Da li će i ovog puta morati sreća da odluči? Maro. Maro, daj, molim te. Molim. Gde si, Maro? Evo ovde sa mnom se nešto prepirem. Oko ovog dogovora što smo napravili. Daj da se čujem. Pa nam propao dogovor. Propao dogovor. Tišina, da čuje Maru. Kena, ne. Jesi dobro ti ovako? Kako si? Kako si? Pa da, dobro si. Dobro, zdrav si. Sada. Nisam bio, ali sad sam već bolji. Sad si dobar, dobro. Malo samo onaj ufur, onu prvu pesmu je bio... Tako je. Onako nizak, pa ti je trebalo malo vremena da uđe, da taj kamion da ga upališ, pa prva, pa rr, pa polako, pa grr i tako. Ja volim kako ti pevaš i dobro si pevao. Otud, evo ovaj glas za tebe u preglasavanju. Milice, za tebe sam također glasala. Atraktivan, izvini, molim te, atraktivno, sve si to lepo zamislila, ali te nije baš u potpunosti glas služio u ovoj prvoj pesmi. Ti si nešto rekla? U prvoj. Bolesna je, bre, devojka. Bolesna, jel? Bolesna. Šta onda i da pričam? Nema smisla da komentarišem uopšte. Razmišljali smo da li da uopšte nastupi stvarno sad bez eza. Dobro, sve okej. Devojka nije ono fit. Zapravo su ujednačeni. Ona je krtljala u prvoj, ova je imao u prvoj isto svojih muka. I ja mislim da je to to. Ja mislim da treba oboje da idu u baraž. Pusti oboje, Nikro. Saša, ja mislim da treba oboje da idu u baraž. Ne, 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 u baraž. Da, u baraž. Oboje u baraž. Jer mi smo ovako glasili da ne bude ranjivih ovde i ranjenih. Treba direktno pred idu, kakav baraž. Ne, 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 baraž. Ide moj. Ne mogu direktno. Mi se nismo tako dogovarali. Baraž oboje. Ja imam prava oboje da pošaljem u baraž kad je totalno nerešen. Slažem se sa Marijom, apsolutno.
Ma šta se pre slažeš ti s mojim kandidatima šta će biti? Slaži se sa tvojim. Ja da sam se s mojima složio. Moj sad bi u Baraš da šaljete dve šestice. Ne, ne, ja mislim da je to potpuno ne, nemojte da mislite. To... Na šta to liči? Ajde, Boga, ti sabotaža. Ja mislim da je to šta okay. Šta kaže Snežana? Tebi... U vezi... Baraž. Pa to... Baraž. Baraž. Šta kaže Ana? Isto Baraž. Da. Jest. Pa kad smo se već tako izglasali, šta da radimo? Znači Baraž. Oni su sale bili baš ujednačeni večeras. Večeras. Ali znaš šta? Nije mi zanimljiv Baraž. Zanimljiv mi je Novčić. Ajde. Ma ne, gledaj. Nemam ja srce za to. Popoviću, jesi izvadio onaj što je teži na glavu. Uzmi ti... Uzmi broj, uzmi broj. Ko će prvi da bira? Ajde. Hoćeš glavu, vidiš, ovo je glava, a tu gde je petica, to je pismo. Pet mi je srećen broj, pa neka bude petica. Da bude petica. Pismo. Jena ne. A šta je to? Pa šta kad bude? Je petica, kako... Tvoja je glava. A? Pa nek bude glava, pa šta? Pa nek bude glava. Nećeš da ga podržiš ovde? Držat ću ja odavde, ću preletit. Pazi kako bacaš. Čekaj. Ovo mi je interesantno sada. A moli, kad je nerešeno, zato što me uvek stavite u nezgodan položaj. Prolazi ovaj levo. Pa uvek prolazi levo. Ko prolazi? Ovaj levo. Veštica dobija duel. Ko dobija? Veštica. Ceca. Tako Ceca, je. Da. Marija kaže da dobija Kenan. Šta kaže Viki? Ceca. Ceca, šta kaže Mili? Ko? Kenan. To je 2-2. Šta kaže Snežana? Ko dobija? Kenan 3-2. I šta kaže? 4-2. Vidi, 4-2 za Kenan. Pa to je zato što ti uvek bataš tako od tebe u desno, od nas u levo. A nemoj da pričaš, pa vidi kako baje. Gledaj. Pa evo, opet opada u levo. Evo. Ceca! Tamara! Kako ste izme mogli? Da, ovo su to oni nezahvalni trenuci kada zaista sreća mora da odluči. Kerane, večeras je tako ispalo. Tamara, Mila, čestitamo ti. Evo, malo si ipak imala sreće danas da se izboriš sa ovom situacijom. Prema tome, ti odlaziš direktno u naredni krug takmičenja. Kenane, druga pesma, spremi se. Mislim da je to to. Možete da idete. Pusti mi mikrofon. Ceca je slobodna. I tebi treba čovjek kao ja. Samo tako, to srce želi. Sreće moje, miđe. Dželi je kandidat. Stani da ti čestitam, jadan. Zakasnio si, Bosanac moj. I za kandidata, i za Cecu, i za sve druge. Ode mašinovođa. Ma kako ćeš da glasaš? Dobro, idemo dalje. Ode mašinovođa. Ljubi me još dugo, dugo. Dobre, ide priča. Mi smo jedno za drugo. Još to lijepo pjevaš bit, a falširaš. Dođi kod mene. Ajmo svi zajedno. Ajde mi malo. On polude u kasnim godinama, znači, Bože. Dobro ga radi. Viki, gotova si sad.